Veće za muzika, zašto ne znam, eto. Verovatno zato što sam pravio čučnjeva. I još jedan put. Imamo dve rukavice. Hvala ti, Mina, a on gleda na drugi telefon. Hvala ekipa svima, on gleda na drugi telefon, slepec. Hvala Bekule, gdje si Mirkoni? Hvala Beki. Hvala Makija. Hvala ekipa svima. Znam te odavno, ti si teška dobrota. Znam te odavno, uvek te tak daleko nazad. Hvala Bekule. Ispledeće. Ja sam na svom kada Ovo je šta stoji, ostaje muzika, ovo je šta plače se menja.